Šta je Kosovo nekome ko o njemu piše kroz aforizme i da li je sve rekao kroz njih ili sa nama ima još nešto da podeli? Gost podcasta Šta je meni Kosovo je Jovan Zafirović, aforističar sa Kosova. Jovane, hvala na izdvojenom vremenu za alternativnu, pa je li sve rečeno u aforizmima? Hvala vama na pozivu. Mislim da jeste, jer svako insistiranje na tumačenju i na daljem objašnjenju od strane autora mislim da je bespotrebno i mislim da nekako razvodnjava tu poentu koju je hteo da saopšti. To je više na ljudima koji čitaju aforizam i oni mogu različito da tumače i različito da dešifruju sve te reči, tako da što se tiče autora mislim da je bespotrebno govoriti o aforizmu dalje. Za nekoga ko, naravno mi te poznajemo, dakle i ljudi sa Kosova, ne samo sa Kosova nego i šire, izdao si svoju zbirku aforizama. Ko je Jovan Zafirović? Da, pa teško pitanje. Ajde da kažemo gledaocima, on je iz Kosovskog Pomoravlja, odrastao tamo, šta bi još rekao ko je Jovan Zafirović? Znate kako, postoji neka rečenica koja kaže: pročitajte njegovu biografiju da vidite šta želi da bude, a pogledajte njegov život da vidite šta je. Nekako, pa evo, ja sam Jovan Zafirović, za one koji me ne znaju, naravno dolazim iz Donjeg Korminjana, dakle to je Kosovsko Pomoravlje, Kosovska Kamenica, za one koji ne znaju, to je Gnjilane. Ja obično kad me pitaju odakle si i kad kažem, pa postoje mnogi ljudi koji ne znaju i onda kažem, obično pričam, jel idete u Grčku, pa idemo u Grčku i tako ih nekako navodim da znaju. Da, pa eto, odrastao sam dole, sada sam ovde, svuda negde, Beograd, Kosovska Mitrovica, manje više selo odakle dolazim, zbog posla i zbog fakulteta i tako dalje. Pišem satiru, živim i borim se. I kada je taj trenutak, kada počinješ da pišeš aforizme? Koliko sada već to ima vremena i kako je zapravo krenulo to? Pa što se tiče aforizama, krenulo je nekako čitanjem zapravo određenih autora, a potreba za pisanjem i za uopšte izražavanjem jeste od ranog detinjstva. Naime, nekako odrastao sam na pesmama Bore Đorđevića i na svim njegovim angažovanim tekstovima i tako dalje, i onda sam imao potrebu da i ja nekako na svoj način progovorim, i onda je bilo tu različitih zapisa, rečenica i tako dalje, dok se nije nekako iskristalisalo i napisan je taj prvi aforizam i odatle je krenulo da sam ja bio zadovoljan tim napisanim aforizmom. I ko je prvi? Jel ga se sećaš? Da, sećam se, samo imam taj problem da ne znam, kad me pitaju, kaže nekima, mislim, otkud znam da kažem, ali prvi je bio nije sve tako crno u medicini. Mantili su beli. I to je nekako ideja nastala na praksi tokom srednje škole, mislim, i to je taj prvi aforizam. I tako je krenulo i objavljivanje na društvenim mrežama, pa onda sam malo stopirao iz različitih razloga. Da li sam opet zadovoljan, nisam, uvek tu postoje neka kolebanja, da li ste zadovoljni onim što ste napisali, da li to zapravo vredi, ali kad su ljudi već počeli da prepoznaju i da vreduju i da poštuju to što radim, onda sam bio siguran i eto, od tad ne stajem i od tad nekako kontinuirano radim na aforizmima i satiri uopšte. Ono po čemu si ti u toj javnosti, da kažem među Srbima sa Kosova pre svega prepoznat, jeste da si ti aforizme koji su zaista kritični prema političkoj situaciji pisao u trenutku kada je vladala jedna atmosfera straha, kada su ljudi, tako reći, u kafanama šaputali, nisu smeli da glasno govore, i ti si bio mlada osoba koja je jednostavno živi u jednoj takvoj sredini, ali ipak je
da kažem, da imao si hrabrosti da budeš veoma kritičan i oštar u svojim aforizmima. Da li si zbog toga imao probleme? Pa ja opet moram da se vratim na Boru Đorđevića i nekako u neformalnim razgovorima kad se šalim sa prijateljima uvek kažem da mene nije oslobodila vojska na Kosovu, nego je upravo on, Bora Đorđević, svojom slobodom, svojim beskompromisnim izražavanjem, i onda sam ja nekako shvatio da evo, može on, mogu ja, naravno, ne sad u bilo kom smislu da se merim sa njim, dakle to se ne dovodi u pitanje, ali u smislu da ja smem da kažem i nekako to me oslobađa, jer svako od nas ima strah, da se razumemo. I ja sam shvatio da jedino strah možeš da pobediš tako što mu ideš u susret. I naravno da sam objavljivo i objavljujem i dalje aforizme. Direktno nisam imao problema u smislu nekih direktnih pretnji i tako dalje. Svakako da postoje različiti komentari na društvenim mrežama, dakle to je nekontrolisano i lažni profili i pravi, sasvim je nevažno, ali recimo ako može da se uzme kao problem, jeste situacija gde mi je bukvalno zabranjeno da imam promociju u svom kraju. I to, naravno, niko ne sme da kaže direktno kada ste u komunikaciji sa određenim čelnicima kulturnih ustanova, ali radnici iz te ustanove, pošto naravno, Kosovo nije, ja ne znam koliko, i znamo se mi bar ako dolazimo iz istog kraja, i onda recimo radnici koji su onako svesni i situacije i svega, dođu pa ono što se kaže, došaptaju, ne sme da te zove zbog ovoga, zbog svoje funkcije, zbog svog položaja, i mislim, opet, to su neki problemi, da kažem, trenutno. Bilo je više takvih situacija, ali to je po meni zanemarujuće, zato što nije vredno da se sad o tome govori i da se tome daje na značaju i da se podiže njihov rejting. Mislim, to govori o njihovoj kulturi, a ne o mojoj kulturi, i ne bih se obazirao previše na to. Sad, tu govorimo o segmentu slobode izražavanja i naravno to je i sloboda izražavanja i sloboda uopšte kao širi pojam je dosta kompleksna, ali eto, postavit ću ti to teško pitanje, da li se ti osjećaš slobodno? I gde su granice te slobode? Postoji jedna rečenica, parafrazirat ću, a možda i ne pogodim, čini mi se da kaže bez zakona nema slobode. Ja se osjećam slobodno i naravno kada govorimo o tom slobodnom izražavanju i priči, i svakako tu slobodu nekako povezujemo, kad govorimo o pisanju, sa cenzurom i autocenzurom, nekako kroz tu prizmu treba posmatrati to. I svakako da cenzura možda postoji u određenim medijima kada se govori o objavljivanju radova, međutim kada je autocenzura u pitanju, tu nemam nikakve dileme, međutim svakako da svaki čovek ima neki svoj vrednosni sistem. Da li je on prihvaćen u društvu ili neki svoj podkulturni, sasvim je nevažno, ali zna određene granice. Ne iz straha, nego iz pristojnosti. I u tom smislu verovatno da postoje određene stvari kojih se onako držim, određenih principa, ali što se tiče slobode, ne, apsolutno sam slobodan i nisam, što bi mnogi rekli, instruisan od strane drugih. Sad, da li te situacija, zapravo, da li je Jovan aforističar, takav kakav jeste, odnosno aforizmi koji su nastali, da li je, koliko je na to uticala ta kompleksna politička situacija na Kosovu? Da li je ona na neki način tebe gurnula zapravo u to da prosto nisi imao izbora, nego da baš najveći broj tvojih aforizama se referiše baš na tu neku kompleksnu stvarnost na Kosovu i pre svega koje se odnosi na srpsku zajednicu? Pa pretencijozno je reći da je Jovan Zafirović aforističar onako u svojoj biti i da je to nekako određeno rođenjem. Svakako da nešto potiče iz nas unutra, dakle ono što nosimo u sebi, međutim čovek je
čovek je svakako produkt iz spoljnih uticaja. I kada govorimo o toj političkoj situaciji, logičnije bi bilo da je Jovan Zafirović nekako postao neki poltron, neka kukavica, neki slepi poslušnik, a ne aforističar, i hvala Bogu da nisam postao to, da sam postao aforističar i da mogu da komentarišem stvarnost na jedan poseban način iz jednog stanovišta koje za naše prostore nije bilo tipično, iako to možda sa moje strane i pretenciozno zvuči. Koliko je to, znači svakako donekle ta situacija je, da kažem, te dovela, koliko je uopšte sve to uticalo, dakle, i situacija, i stalne tenzije, i sve to, koliko se uopšte odrazilo na tvoje odrastanje, na tvoj život, koliko te je to na neki način, je li te to više vezivalo za Kosovo ili te udaljavalo, ili koliko je, ili je stvorilo neku vrstu zavisnosti da moraš time da se baviš, a govorim donekle iz lične perspektive, odnosno ljudi koji se na različite načine bave tom temom. Da, veoma zanimljivo pitanje i nekako sad mi je sve konfuzno dok sam slušao, imao sam gomilu stvari da kažem, bojim se sad neću reći ništa. Kosovo je jedan paradoks i to udaljavanje i vezivanje. Dakle, naravno da je na mene uticala situacija da u trenucima promenimo milion osjećanja. Ali mislim da kad čovek razmisli, kad je sam sa sobom, zapravo mu je jasnije šta njemu znači Kosovo i šta bi on bez Kosova. Nekako i u trenucima razočaranosti, besa, tuge i tako dalje, uvek se pomisli, ma neću više da obraćam pažnju na Kosovo, ja bi otišao i tako dalje. Međutim, bukvalno posle nekoliko trenutaka vi shvatite da nekako morate da prokomentarišete i tako dalje. Ne zato što se po neke situacije ne tiču vas lično, nego vas, što bi rekao pesnik, sve rane moga roda bole. Tako da svakako mislim da je Kosovo nekako, koliko god mi bežali od njega ili ne bežali, neotuđivi deo, i nekako to nas je izgradilo zapravo. Godine odrastanja, sad to mnogi bi nazvali i traumama i tako dalje, zbog različitih presija, represija i svih tih stvari koje smo proživeli. Ja malo manje se sećam tog ratnog perioda, ali svakako se sećam posle toga i nije bilo ništa znatno bolje, naprotiv, ali nekako sve to izgrađuje i ne možete vi od toga da bežite. I ne treba zapravo. I šta je to izazivalo najviše, ajde da kažem, kao što si izrazilo, rana ili frustracija, ili za nekoga ko je odrastao recimo u Kosovskom Pomoravlju, u posleratnom tom periodu, koje su to bile frustracije? Jesu to političke tenzije, ili su to međuetničke tenzije, ili su, kako je uopšte, šta je to je tebi kroz godine, da kažem, izazivalo najviše frustracija, i da li se to, da kažem, kroz godine menjao fokus onoga što izaziva, da li su se menjali akteri u tom? Jasno s tim, da, sve ono što je nabrojeno je uticalo i akteri se nisu menjali, i nadam se da će uskoro i da se promene, pa da možda nešto i bude bolje, ali možda to zavisi i od trenutka. U toku odrastanja u jednom trenutku nas boli ovo, u drugom trenutku nas boli ovo. Kad ste u srednjoj školi, onda vas boli zato što je nastavnik pristrasan prema nekim učenicima drugim, a ne prema vama ili tako dalje. Pa onda kad završite školu ne možete da se zaposlite, pa vas to muči, pa onda u detinjstvu vam zapravo i nije jasno zašto recimo ne možete da idete, ne znam, da se igrate do kasno u noć, ili zašto mora neko da vas čeka posle škole, u večernjim satima, posle muzičke škole, da vas dovede kući i tako dalje. Dakle, sve to utiče, međutim, vi toga postanete svesni, bar ja iz svoje perspektive govorim, dosta kasnije.
i dosta kasnije vam bude jasno zašto je nešto bilo tako, ali svakako da i danas najveći uticaj i najveći bes izaziva pa i ta sebičnost i taj nepotizam i sve ono što povređuje ljude inače i što ih nekako udaljava od Kosova, jer nekako nismo svi isti i svi posmatramo drugačije. I nemaju svi svest šta zapravo znači, ajde, ne moramo sad Kosovo da nekako govorimo, ali o rodnom da kraju... Da mistifikujemo, apsolutno, da govorimo o rodnom kraju koji je bio svakako da povređuju određene situacije i ljudi koji vas nekako istiskuju iz rodnog kraja i kao da njima više pripada, zapravo nije to tačno i mnogi ljudi iz razočarenja i nekako me to najviše povređuje. Ne to odsustvo borbe tih ljudi, već bahatost ljudi zbog kojih se to dešava. Bahatost koga? Ko su političke strukture, mislim, svakako jasno je. Nema srpske, albanske, koje? Pa jedni i drugi. Jedni i drugi sa različitih aspekta. Albanske naravno na etničkoj osnovi, a srpske naravno što još više boli nego albanske, jer vi imate Albanci naravno prosto je nekako, ako sme da se kaže, prirodno da ljudi očekuju i da se suočavaju sa određenim problemima. Međutim, ono što više boli jeste ta, ajde, uslovno rečeno, izdaja i to ophođenje Srba prema Srbima. To nekako više povređuje ljude kada govorim sa njima, a i mene lično. Mi ovaj razgovor vodimo u trenutku kada, dakle, tako reći uoči parlamentarnih izbora koji se održavaju na Kosovu i u nekoj, da kažem, atmosferi političkih tenzija koje nisu samo pred te izbore, nego su i inače praćenjene i brojne su podele u srpskoj zajednici zbog različitih, dakle, praktično članovi porodice su na ivici sukoba zbog različitih političkih mišljenja i ti si istupio sa nekoliko objava na Facebooku kritikujući i opisujući, da tako kažem, tu situaciju. Pa kako bi opisao sad trenutnu tu političku situaciju i uopšte atmosferu? Ja ne znam tačno koja je više objava kojom sam pokušao da zapravo opišem političku situaciju, ali svakako da je politička situacija takva da nikako ne ide na ruku običnom građaninu i običnim građanima. Politička situacija je uvek bila takva i ona se podgreva kad god to bilo kom režimu odgovara, da li režimu u Beogradu ili u Prištini, po meni. Ali čini mi se da je sad specifična situacija i kada govorimo o ovim izborima na Kosovu, jer nekako imamo vlast u Beogradu koja je, čini mi se, nekako uzdrmana sad ovim protestima i nekako je nemoguće predviditi bilo šta što može da se desi, iako mogu da se naslučuju različite stvari od toga da se pitaju nekako neki moćni akteri šta bi moglo i šta će biti, ali zaista je situacija nepredvidiva i bespotrebno je zaletati se i govoriti, ali svakako situacija ne ide na ruku nikako Srbima na prostoru Kosova i Metohije i čini mi se da i posle ovih izbora, ako ostanu ovi režimi, njima može da bude samo gore, a ne bolje. Priča se o tome kako ljudi mladi odlaze, ne vide svoju budućnost. Da li ti vidiš sebe ovde i kako uopšte, ili da sad napokon postavimo ono pitanje šta je tebi Kosovo? Da, pa mislim, ako čovek želi da napreduje, i to u bilo kom smislu, trenutno ne postoje uslovi za to na prostor Kosova i Metohije, to je definitivno. To vidim iz svoje perspektive i zapravo i iz te perspektive i mogu samo da pričam, jer recimo da ja nisam počeo da objavljujem i na Radio Beogradu i u Politici i u Večernjim novostima, niko
možda ne bi obratio pažnju i ne bi bacio snop svetla na ono što ja radim, a svakako i kada govorimo i o obrazovanju, kada govorimo pa i o sportu i tako dalje, mislim u svim aspektima ovde nema nekog prosperiteta i razumljivo je što mladi ljudi odlaze. Ono što je tragično naravno jeste da se ne obezbeđuju uslovi da se poboljšaju i da se to promeni. Svakako verovatno odgovara nekome takva situacija, ali čak i mislim da možda i postoje određene stvari koje služe ili koje bi trebalo da služe podršku mladima, međutim, naravno, svi znamo kako ovde funkcioniše i da se ta pomoć u bilo kom smislu, naravno, ne prosleđuje onome kome treba. A kada govorimo o tome šta je meni Kosovo, nekako kad smo se čuli za ovaj razgovor, razmišljao sam šta da kažem, a da ne bude poznato, da ne zvuči onako što smo već milion puta čuli. I nekako sam se setio recenzije Ivane Vanovac koja je pisala za knjigu Aleksandra Dunđerina i ona tu kaže da je, i tako i ja posmatram Kosovo, kaže da je Kosovo duboko utemeljeni dom sa dušom čerije. Parafraziram, naravno, ono ne garantuje sutra, ali garantuje večnost. Kosovo je neprekidno iskušavanje, neprolazna mladost sa mudrošću starca. Ako se dobro sećam, da, i to bi je onako jedna od najboljih definicija kojom bi ja mogu da se nekako poistovetim i da kažem šta je meni Kosovo. Pa drago mi je da nisi koristio neke autore sa strane, nego da je to baš bila naša Ivana. Da, pa mislim da je i bespotrebno koristiti neke druge autore. Mislim da samo mi znamo šta je nama Kosovo. Ne može neko da mi priča, mislim može da priča šta je nekom Kosovo sa druge strane, ali zapravo mi nekako svi osjećamo slično, samo što je Ivana, čini mi se, bar ono što sam ja pročitao, a pročitao sam prilično dosta o Kosovu, po meni najbolje artikulisala ono što ja osjećam. Sad, kad si rekao ne može neko drugi, imam u stvari, ajde, da li jedno pitanje, u stvari dva pitanja u jednom pitanju. Opet nekako nešto je Kosovo zapravo i nekome odrazilo se, sve ono što se ovde dešava, odrazilo se na živote ljudi i koji ovde žive, ali i koji ne žive, kažem jer je kompleksno političko pitanje. Sad, koliko stalno postoji taj razdor, pa neka neko dođe da živi, pa neka mi onda priča, opet s druge strane, i mi možda ne znamo neku perspektivu nekoga ko živi u, ne znam, nekom drugom mestu. Koliko uopšte to stvara neku vrstu razdora i koliko ljudima, jel ti smeta kad onako slušaš razne analitičare, političare, gde nekako ti svojim očima vidiš nešto što se dešava, a u stvari neka javnost zapravo ima potpuno neku drugačiju predstavu. Da, ja moram prvo da se vratim na početak i da se razumemo, znači nikom ja ne zabranjujem da on priča o Kosovu i da ima svoje gledište i svoje osjećaje prema Kosovu taman posla. Samo sam hteo da kažem, a možda nisam bio jasan u prethodnom odgovoru, da svakako drugačije osjećamo i da drugačiji pristup... Nije ista perspektiva. Apsolutno, u tom smislu, a svakako mislim sad su svi analitičari za sve i svi su nekako stručnjaci, pa svi mogu i da pričaju. Naravno, i tu se vidi ta moć medija, dakle, kad jednom ode u eter, onda se to i deli i šeruje i tako dalje, i svako nekako svoje blisko gledište deli i tu nema ispravke po meni, zato što to uglavnom dele mainstream mediji i prikazuju te, analitičare. Međutim, Srbi sa Kosova i Metohije svakako imaju potrebu
i da li bi sve da mogu da kažu da se ne slažu sa određenim gledištima i sa određenim stanovištima, međutim oni nemaju moći, njihov glas se ne čuje i nekako uvek meni je ideja i pored ovoga što pišem aforizme da nekako govorim ne sad u ime svih, jer to je opet nepotrebno i nerealno i nepošteno, ali u svoje ime da izrazim neslaganje sa određenim stvarima, sa određenom propagandom koja se vodi. Zapravo, nisam pristalica nikakve propagande i ako bi išla nama u korist i ako ne bi išla nama u korist, mislim da je istina jedini put kojim nam je potreban, pa makar ona bila i najcrnja, ali mislim da treba da se zna i za buduće pokoljenja koje dolaze i koje će gledati. Pa neka to bude ogledalo i primjer da ona budu ista ili drugačija od nas. Koja je razlika kao neko ko je odrastao na jugu, u Kosovskom Pomoravlju, sada si, ajde da kažem, možda češće u Kosovskoj Mitrovici, u Severnoj Kosovskoj Mitrovici, pa stalno nekako se vodi jedna debata, pa ovi na severu, ovi na jugu, pa nekad čini mi se, ako mogu da kažem, često i bespredmetna, ali možda i ne. Da li osjećaš tu neku razliku i šta je za tebe razlika u stvari? Pa svakako koliko donekle i taj zdrav lokal patriotizam donekle ili je, odnosno odnekle ili je. Specifična je situacija, svakako ja trenutno ne vidim razliku, zašto je ne vidim? Zato što ne smeš sada da kažeš jer si sad i tamo i ovamo i da se ne zameriš sad ovima si ovima se šalim se naravno. Ja ne smem. Da. Ne. Zašto je ista situacija? Zato što recimo, ali sad već nije smešno, ovo je tužno, ali dobro, tako je kako je. Pa ja sam odrastao na jugu i ono što se sve vreme dešavalo na jugu, sad se dešava na severu. A ja nekako kad se taj proces završio na jugu, ja sam došao ovde na sever i meni je isto. Ja uopšte ne osjećam neku promenu i kad ljudi govori, kad dramatizuju i kad vide te policajci i specijalci sa puškama i tako dalje, pa ja sam ih viđao svaki dan i nekako, naravno, sad sam i stariji, drugačije razmišljam i sve je drugačije, ali nekako isto sam to proživljavao dole, na jugu, ajde ako ćemo da se delimo i to je jedan proces koji je dole bio nezaustavljiv i koji je, čini mi se, nažalost, i ovde nezaustavljiv. A kako bi nazvao taj proces? Koji, kažeš, desio se na jugu, sada na severu, šta je, kakav je to proces čega? To je, mislim da je u pitanju sindrom kuvane žabe, nekako smo svi ja sam bio klinac i uopšte neću osjećati nikakvu grižu savesti jer nisam ni mogao da utičem. Ne znam da li su ljudi mogli da utiču, sigurno da jesu u nekom periodu ranijem, dok nije krenulo rapidno situacija da se pogoršava kada govorimo o Srbima. Verovatno jesu u nekom, smislu, međutim sada više nisam nešto optimističan i ono što sam video na jugu vidim to na severu da se danas dešava. Na jugu si živeo u nekoj sredini koja je, da kažem, delimično mešovita, ali kako bi opisao te srpsko-albanske odnose? Kao neko ko je, da kažem, imao iskustvo života u različitim sredinama na Kosovu. Dobro, da. Mislim, relativno jeste mešovita. Mesto u kome sam odrastao jeste čisto srpsko selo i sva ta okolna sela jesu srpska, međutim bilo kakvi administrativni poslovi, trgovina, dakle sve je moralo da bude nekako izvan sela, a svakako da je to dodir sa drugim etničkim grupama, ne samo Albancima, to su i Romi i tako dalje.
Drugačiji je opet doživljaj. Nekako ste ostrešćeni kad ste u tom pubertetskom periodu. Nekako sve vas pritiska. Vidite različite albanske simbole koji vam smetaju. Pa imate potrebu da naglašavate koste i da vi stavljate svoje simbole i tako dalje. U tom smislu ja vidim. Što se tiče problema direktnih, iskreno nisam imao u velikoj meri direktno. Svakako mogu to da budu, odnosno bile su određene provokacije kad idemo autobusom u Kosovoj Kamenici i tako dalje, mislim, škola i sve to, i drugi su doživljavali provokacije ispred škole, koji su išli u Kosovoj Kamenicu, ja nisam išao, ali smo svakako obilazili, i u tom smislu direktno ja nisam imao. Svakako da se dešavaju ljudima, i to čini mi se ljudima koji žive u tim planinskim mestima gde ih je malo i gde bukvalno žive izolovano i gde je više Albanaca, i tu se dešavaju različite krađe, obijanja i tako dalje. Ali ja lično nisam doživeo. I koliko uopšte, da li su ti odnosi uopšte popravljivi, da tako kažem? Pa mislim da komunikacija između Srba i Albanaca postoji do tačke kada se govori o statusu. I mislim da je to u ovim okolnostima nepopravljivo, i svako insistiranje po meni jeste kontraproduktivno. Svakako da će uvek postojati saradnja na tom ekonomskom nivou, administrativnom, ali mislim da u ovim okolnostima ne treba insistirati, zato što se uvek to koristi za manipulaciju i za podgrevanje, za etiketiranje. Dakle, ako je sad neko sarađuje između Srba i Albanaca, on će etiketirati da li je iz njih Srbije ili je verovatno, ja ne znam kako oni etiketiraju. Da, dobro, te etikete se lako lepe za različite stvari. Da. Svakako, ali to je veliki problem današnjice zapravo, i zato ne treba insistirati na tome, jer nas i sistem gura i neminovno je da postoji, pa i sam poziv sad Srbije da se učestvuje na kosovskim izborima, nekako daje legitimitet tome, a sa druge strane govori bilo koji vid komunikacije da je to izdaja. Mislim, i ljudi su nekako između čekića i nakovnja gde i šta da rade. Tako da, mislim, kad se ne bi mešala politika nekako s polja i da ne utiče na ljude, mislim da bi komunikacija bila znatno mirnija. Svakako ne u potpunosti možda mirna zbog različitih istorijskih događaja i okolnosti, ali znatno mirnije bar na nivou saradnje, po meni. I privodimo kraju, jel bi dodao još nešto, šta je tebi Kosovo, da li smo nešto možda izostavili i da li možda postoji, eto, citirao si Ivanu između ostalog, da li postoji još nešto što bi rekao da opisuje uopšte Kosovo identično onako kako ti osjećaš? Pa mislim da ne, jer ili bi izdvojio neki aforizam koji bi, da li bi neki izdvojio posebno sad? Da, to je, sad sam zatečen. Svakako da ne bi, zato što ne mogu se setim bilo kog aforizma, ali i bilo koja rečenica i bilo koja knjiga i bilo koja priča ne može da nekako sažme sve ono što osjećate, a ljudi imaju potrebu da se to sažme i da se nekako oslobode tih osjećanja, a to je prosto nemoguće, zato što je, i kao što sam citirao Ivanu, svakodnevno iskušenje i svakodnevna nepredvidivost i svakodnevna nesigurnost, ali svakako nešto što nije izvesno, i u tim okolnostima se iz dana u dan menja i naš odnos prema Kosovu. Ne suštinski šta je nama Kosovo, ali svakako u izvesnoj meri da li vidimo tu i kako ga vidimo i šta nam ono donosi, a šta nam ono uzima. Jovane, hvala puno na ovom razgovoru, i ja moram ispred kamere da se izvinim da niko ne shvati pogrešno što jedno drugom ne persiramo, ali ovo je mala lokalna sredina, svi se znamo i nekako je prirodnije da tako razgovaramo. Hvala puno na ovom razgovoru.
Za kraj hvala vama. Gost emisije Šta je meni Kosovo bio je Jovan Zafirović.